Odlučio se mladi vrag ženiti, jel? I kaže, mama, ja bi se ženio. Kaže, sine, to ti nije nikakvi problem, odeš tamo u prvu etažu dole, jel? Ima ti ženturača koliko hoćeš. Kaže, mali, pa mama, znaš, ali tako nema kako bi ja. Kako bi ti to kaže, ja bi djevica, jel? I ovo sine, pa tako i nema, to samo na zemlji ima gore, jel? Moraš se sam zemlji pravi. Dobro, kako ću ja znat ko je tamo? Kaže, izađeš van, pučneš i koje god se okrenute nisu djevice. Izađe mladi vrag van, prvi dan kućika, cijeli dan sve se okreće, niko ništa. Izađe drugi dan kućika, sve se okreće, već depresija ga hvata, jer neće se oženiti. Izađe treći dan, jedna najde, on pučne i ona se ne okreće. Šta je naravučenje? Šta je pouka? A cure, jebite se, mi ćemo se odnijet vrata. Cezura. Neće opisati to.